Tako. Ja sam to sve stavio ad acta već odavno, ali ne, sve sam, sve ove trofeje nacionalne i reprezentativne i klubske sam osvojio neke više puta. I svo to svoje iskustvo i znanje stečeno tokom dugogodišnje karijere ja pokušavam da prebacim na ovu decu i da neko od njih sutra, moj cilj i moja misija jeste da neko od njih bude mnogo, mnogo bolji nego što sam ja bio. Suština jeste da to svi vrlo dobro znaju, i klinci i mi matori. Waterpolo je sport koji nije u maternom smislu isplativ kao neki drugi. Znači, waterpolo pre svega mora da se voli svim srcem i ako se zavoli svim srcem, onda postoji preduslov da se nešto napravi. Ukoliko se bavimo waterpolom zbog nekih drugih interesa, mislim da je to pogrešan put. Znači, waterpolo mora da se voli srcem i dušom i telom i onda iz toga, znači, proizilazi posle i želja i motivacija i potpuna posvećenost i odatle možemo da iscrpimo i snagu i sve druge faktore koji su nam potrebni za uspeh. Tako da svu sreću želim waterpolo klubu Pirot. Nadam se da će eto i ovo naše gostovanje ovdje ovo leto da će biti još jedan dodatni motiv za ovdašnju omladinu da krene da se bavi waterpolom, jer znate i vi, mislim, imamo ogromnu tradiciju u tom sportu i mislim da nam trebaju ovakve sredine u svakom slučaju. Siguran sam da će ovo između ostalih bazena u našoj zemlji postati jedna od baza waterpolo reprezentacije, ne samo ovih klinaca, već i seniora ili omladinaca, tako da se u svakom slučaju družimo u narednom periodu, pogotovo ovog leta. Kažem, ovo će biti naša baza, tako da ćemo se vidjeti.